šta mi možemo da pomognemo ovim okupljanjem, kao i na prvom okupljanju i ovom 12. da podignemo malo svest naših sugrađana, da ih malo ohrabrimo, da se priključe, a da naše ciljeve kasnije formulišemo kroz bolje izborne zakone, kroz veće poštenje u institucijama vlasti i sistema i da jedni drugima ne guramo prst u oko da li smo bili političari, da li smo sad i da li ćemo biti i da li će oni koje ćemo da skinemo sa vlasti biti opet naši sugrađani, braća, rođaci. Znači, svi smo ljudi i ovde smo se skupili bez straha da pokušamo da nešto promenimo.